Višnjić, trener u klubu Ashihara Inđija, ako sam dobro izgovorila. Da, Ashihara Kaikan klub Samura iz Inđije. Ju, šta ste mi sad rekli? Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, i naravno tu su sportisti, kako muški, tako i ženski. Prvo mi recite, šta je to Ashihara? Pa Ashihara je full kontaktni borilački sport koji je nastao u Japanu 60. godina. Odlikuje ga full kontakt borbe. Otprilike 60% sudaračke tehnike i 40% bacačke. I to je skoro nešto došlo na naše tle ili mi se samo čini? Nije, savez postoji već nekih 15 godina, takmičimo se i u zemlji i u inostranstvu, dosta smo uspešni. Predsjednik saveza je gospodin Svetlan Skenderovski. Vidimo da su aktivni i djevojčice i dečaci, dakle to je i za jedni i za drugi. Pa jeste, sport je prilagođen, vodi se računa o zaštiti dece, prilagođen pre svega i mlađim uzrastima, ali mogu da rade i seniori, mogu rekreativno da rade i starije osobe i tako dalje. Sad, vidimo ovde i pekare i medalje, slobodno neka dođu sada svi ovde kod nas, da mi to vidimo onako da zoomiramo, a vi treneru možete slobodno da nam govorite o vašim uspesima, slobodno dođite kod nas. Recite nam, vidimo svi da imaju medalje. Da, i medalje i pehare, to su sve medalje uglavnom sa međunarodnih takmičenja, sa domaćih takmičenja imamo trenutno 10 državnih šampiona. 5 u katama, 5 u borbama, a imamo 3 koji su šampioni u katama i u borbama. Svaka čast, jel imam vremena da pitam evo i njih, ćao, predstavi mi se. Tamara Pilipović. Odakle su sve te medalje? Pa iz Beograda, Topole, Rumunije. I to sve ima i zlatne, tako? Da. I zlatne i jedna bronzana, svaka čast, znači uspešna. Koliko se dugo baviš ovim sportom? 6 godina. 6 godina, s koliko si počela? Sa 6. Sa 6, a kada si prvu medalju osvojila, posle koliko treninga? Pa posle godinu dana. Posle godinu dana, znači odmah se video taj talent, jel da? Tako je, upravo ste. Tamara je naš najuspešniji sportista. Osvojila je, bila i pobednik turnira međunarodnog, sad je trenutno prvak države u full kontakt borbama i u katama. Svaka čast, ajde jednog dečaka da izvojimo ko će, evo nje. Kako se zoveš? Vuk Višnjić. I ti imaš već 2 medalje, koliko dugo treniraš? 6 godina. 6 godina, svaka čast. Ajmo malo da se okrenemo prema kamerama, da vas vide svi, porodica, prijatelja i naši gledaoci. Ćao, kako se ti zoveš? Kosta. Kosta, koliko imaš godina? 7. 7, već imaš toliko medalja, odakle ti? Iz Topole i Beograd. Sve znaš. I na kom je to takmičenju? Nacionalno prvenstvo Srbije, jel tako? Da, evo vidim, piše. Bravo. Ajmo da vidimo. Kako se zoveš? Stevan Lukač. Stevane, i ti imaš medalje. Odakle ti toliko medalja? Koliko dugo treniraš? Treniram već 1 godinu i ove su medalje iz Topole, iz državnog. A koliko nedeljno treniraš? 3 puta nedeljno. Svaka čast, pa odakle ti toliko vremena? Sve si uspeo da uskladiš. Jel tako? Ajmo ovamo, evo ovako malo da vas izmiksamo. Odakle ideja da se baš ovim sportom baviš? Pa došla mi ideja kad sam videla mog druga da je počeo trenira, pa je počelo i mene da zanima. Dakle, i družite se u okviru kluba? Da. Dobro. I ti vidim imaš, pa kako ti nije pala glava, koliko medalja imaš? Svaka ti čast. I svake godine po jedna? Pa da, ako ne i više. Da. Oho, svaka čast. Jel imate neki poseban pozdrav kada počinjete? Kako to zvuči? Ajde. Os, evo ja. Bravo. A šta to znači, evo neka nam kaže on? Šta znači? To je pozdrav na početku, ali tako? Pa to na početku se uvek pozdravljamo I to je bitno. To je bitno na početku imati pozdrava i na kraju, verovatno. Samo nisam stigla njih dvoje da predstavim. Ćao. Ćao, Petar. Petar. Koliko ti dugo treniraš? 1,5 godina. 1,5 godina. Svaka čast. Ti? Miroslava Višnjić. I ti koliko treniraš?
3 godine. 3 godine, znači svi su uspešni, moram da dođem do trenera, svaka vam čast, sigurno ste ponosni i treba da budete. Jesam, hvala, samo htio da istaknem da je ovdje jako mali broj djece koje su otprilike najuspešnija. Mi smo na međunarodnim takmičenjima ove godine u Pragu, u Sibiji i u Izvoranima osvojili 19 medalja. Sad moram još jednom da vas pitam šta je ono na početku, šta znači onaj pozdrav? Pa to na japanskom znači, kako da uprostimo ovako, pošto je kod njih sve komplikovano, nije kao kod nas. To je kao kod nas kad neko udari rukom u sto i kao da kaže da možda izdrži napor i bol i sve što ga čeka u toku treninga. Dakle, bitno je da budemo i psihički spremni i kroz ove treninge sigurno se vežba još nešto osim samo fizičke spreme. Pa psiha, ljudi ne shvataju, psiha je 90% borbe. Onaj ko nije inteligentan, on nikad ne može da bude borac. Jer inteligencija je sposobnost brzog rešavanja problema u kratkom vremenskom roku. Znači, onaj ko nije inteligentan, on ne može da bude borac nikad uspešan. Tako da inteligencija je najvažnija kod borilačkih sportova. A koje su godine najbolje da se počne sa ovim sportom? Pa najbolje godine da se počne sa bilo kojim sportom je 7 godina, mada može i sa 5 kad se završava razvoj za motoriku kod dece. Dakle, a što se tiče naših starijih, jer smo zakasnili Srđan i ja? Ne, naravno da ne. Ashihara je došla iz Japana. U Japanu su nastale skoro sve borilačke veštine i sama činjenica da pored svih borilačkih veština, pored judoa, pored karatea, aikidoa i tako dalje, Ashihara je zvaničan sport japanske policije, govori sve da je to izuzetno realan sport i primenjiv koji mogu svi da praktikuju. Svaka vam čast na svemu što radite, mi vam želimo puno sreće na daljim takmičenjima, očekujemo vas uskoro opet kod nas u emisiji, a sada ćemo da poslušamo Anči